Košarkaši Crvene zvezde posle gostovanja Virtusu vraćaju se evroligaškim obavezama u Beogradu, gde ih 30. januara očekuje duel 25. kola Evrolige protiv ekipe Dubajija. Ipak još uvek nije poznato u kojoj će hali crveno-beli ugostiti rivala. Zvezda je u prethodnom periodu domaće mečeve igrala u hali Aleksandar Nikolić, pošto je Beogradska arena bila zauzeta zbog evropskog prvenstva u vaterpolu. Kako je demontaža opreme sa tog takmičenja planirana do 25. januara, klub i dalje nema zvaničnu potvrdu da li će arena biti dostupna za evroligaški susret. Tim povodom Crvena zvezda se oglasila zvaničnim saopštenjem koje prenosimo u celosti. Košarkaški klub Crvena zvezda posle serije gostovanja u Evroligi odigraće prvu evroligašku utakmicu na domaćem parketu protiv ekipe Dubajija 30. januara u okviru 25. kola Evrolige. Klub još uvek nema zvaničnu potvrdu da li će biti u mogućnosti da koristi Beogradsku arenu za predstojeći duel zbog demontaže postavke za evropsko prvenstvo u vaterpolu koje je na programu do 25. januara. Zbog svega navedenog, karte za utakmicu sa Dubajijem nisu još uvek puštene u prodaju, a više informacija objavit ćemo početkom nedelje. Koristimo ovu priliku da se zahvalimo gradu Beogradu, Beogradskoj areni i organizatorima evropskog prvenstva u vaterpolu koji čine maksimalne napore da nam izađu u susret i omoguće da pre dogovorenog roka krenemo sa korišćenjem Beogradske arene. Po dobijanju definitivne potvrde da li ćemo moći da koristimo arenu ili ćemo utakmicu sa Dubajijem igrati u hali Aleksandar Nikolić. Klub će se oglasiti zvaničnim saopštenjem oko prodaje karata i svim ostalim servisnim informacijama.